prvej, malý update. Znači, snimala sam malo prije taj deo, sorry za ovaj ugao, I'm destroyed. Snimala sam taj deo gdje smo ga vidjeli i znači ko živi tu, molim vas ljudi, cimajte na DM, cimajte Ivana, cimajte mene, ako ga neko vidi, da čekate bus ili bilo šta, please. Mi smo se vratili sada opet da ga tražimo tu i doneli smo iz mesare, izjetkala sam onako na kockice, one male sranje, ono, za kerove, da ga namamim ako ga vidimo. I ladno ga vidimo. Znači, koliko je to od kola bilo, jedno? 30 metara, da. I ali automobili, znači, idu 100 na sat. I ja, znači, izlećem i ovako pokazujem, znači, usporite, jebeva mater, znači, ono, blesavo. A vidim njega s druge strane da pokušava da preseče i da, pošto je video mene i uplašio se, ali toliko je plašio, ne mogu da verujem, jebote, kakav je to pas koji. Baš me iznervirao sad. Uglavnom, uspeo on tu da pređe. Pređe na drugu stranu žbunje. Ja bukvalno sam tu na metar od njega i ja kao mici, mici. I sad on se popeo gore u brdo, kako da mu objasnim, u taj... Pazi, Ivana. U taj žbun. Znači, trava je dovde. Komaraca ima milijardu, sve neke lijane. Znači, nije ono prohodno. I ja krenem tu za njim i kontam reko sad tu je on. Tu se sakrio sigurno neki žbunčić i plašljiv je. I popnem se gore, ma kakve, znači, ni traga od kjera, ni traga, on je nestao. I onako je zalajao plašljivo prije što se popio tu, tako da ono, znači, i evo, sad je prošlo pola sata tuma i više, koliko smo se zadržali, cijelu ovu planinu, brdo smo prepešačili kroz šumu, mokri smo, izjedeni od insekata i od svega, to je ovakav gustiš, njega nema. Gore se izađe na drugi put koji ide iznad ovog velik glavnog puta, ni tamo ga isto nema, neki drugi kerovi tamo iz dvorišta, znači nismo, jednostavno mališa je to plašljiv, sakrio se i nema ga. Tako da ne znam, jedina lucky okolnost u svemu tome jeste što je on opet bio tu u istoj toj oblasti, tako da kontam da onda možda ćemo ga vidjeti sutra kad budemo išli za grad ili nešto, nemam pojma, ali nemam uopšte ideju kako, na koji način, ja idem ovako sa salamom za njim, znači, ali on, makar, znači, ono, jadan, tako kakav je kljaka, bukvalno trči, ono. Ne znam, ljudi, stvarno. Tako da, eto, to je update. Hvala vam svima na divnim komentarima i eto, još jednom, znači, ko ga vidi, ako uspe da ga uhvati, nek me zove, ja ću doleteti. Ivan i ja dolazimo odmah. Tako da to vam je to što se tiče update. Ljubim vas puno, Mina. Ti nešto da kažeš?